Nema šanse ovo. Nema šanse. Sada ću ja da probam. Ajde. Pa pazi, molim te. Ćao, devojke, kako mogu da vam pomogne? Ćao! Mi pravimo neku žurku, pa bi nam trebalo par stvari. Sok od jabuke. Sok od breskve, voda. Žužu! A nuga torta? Imamo i to. Super. Tanjiriće, plastične čaše, da. Salvete. Još nešto? Možda neki keks? Ako ima bez glutena. Naravno, u ponudi je sve isto kao u prodavnici. Super! Samo trenutak, devojke. Izvolite. Već! Sve je tu. Koliko smo dužne? Cene su iste kao u radnji. Dostava je besplatna. Super, hvala. Lepo se provedite.